Da biste normalno igrali fudbal, morate da znate neke osnovne stvari, kao što su, na primjer, pas, prijem, šut, centar šut, igra glavom. Da biste mogli na nekom fakultetu da polažete ispit iz matematike 2, morate da imate položenu matematiku 1. Pa isto tako, ako želite da normalno igrate Clash Royale, morate da krenete iz početka od nekih osnova. Ali, oni koji znaju te osnove, njima i dalje neće biti dosadno da ću ubaciti neke veoma korisne savete koje svima mogu da pomogu. Mir Božji, Hristos se rodi, dobrodošli u moj novi klip, ja sam Omnija. Na ovom kanalu ćete moći da nađete veoma korisne Clash Royale klipove koji će vam pomoći da napredujete u igri. Tako da, ako ste novi, ako ste prvi put na ovom kanalu, uzmite u obzir da me zapratite. Krećemo. Sad ovako, ovu pozadinu ste već mogli da vidite u mom uvodnom klipu, ali sada nam takva pozadina nije potrebna, nama treba nešto gde možemo da pišemo, tako da evo tabli. Dok vi gledate snimak ovog spektakularnog preokreta, čiji ste krajnji ishod već mogli da vidite u onom uvodnom prvom klipu, ja ću prvo ukratko ispričati od čega će se sastojati današnji video, pa ćemo polako krenuti da teme redom obrađujemo. Celu priču sam podelio na 4 dela, to su osnove, eliksir, kule i karte. To možete da vidite na levoj tabli. Sad, tu će biti nekih pokaznih primjera da biste bolje shvatili neke stvari. Sad ovako, počinjemo sa osnovama. Pokušat ću što je moguće jednostavnije da objasnim o čemu se radi, šta se dešava. Na taj način ću možda uspeti neke drugare koji me gledaju da nateram da počnu da igraju sa mnom. Bilo bi super, zašto da ne. Sad ovako, što se tiče nekih osnova. Prvo što treba reći da imamo simetričan teren, kao što možete vidjeti u ovoj bici. Naša je donja polovina, protivnička polovina je gornja. Sad, svako ima dve sporedne kule, kao što vidite, levu i desnu, i jednu glavnu kulu. Pomoću resursa koji se zove eliksir, mi stavljamo vojsku na našu polovinu, mada postoje karte koje mogu da se postave bilo gde na terenu, o tome ću malo kasnije. I cilj igre je da srušimo više kula nego naš protivnik, što je i logično. Sad, ovako, rušenjem glavne kule završava se partija i vi dobijate 3 krune i neke trofeje. O tome ćemo kasnije šta su trofeje i to sad nije bitno. Sad ovako, partija traje 3 minuta, inače, plus 1, ako posle ta 3 minuta nema pobednika. A ako ni posle 1 minuta nema pobednika, partija je nerešena i niko ne dobija trofeje. Sad ovako, što se tiče eliksira, to je sad sljedeća tema koju obrađamo. Eliksir, kao što vidite ovdje dole je ta linija koja pokazuje koliko imate u datom trenutku eliksira. Svaka partija počinje sa 5 eliksira i on se polako puni. Prva 2 minuta, na svakih 2,8 sekundi dobijamo jedan eliksir, dok se poslednji minut eliksir puni duplo brže. Sad, ovdje je jedan, da kažem, malo pro tip, to jest korisni tip, dosta njih to i zna. Onaj ko napravi jeftiniji špil, imaće prednost u prva 2 minuta. Zašto? Zato što će brže da rotira karte, o tome ćemo kasnije. Dok će skuplji imati veliku prednost kasnije, poslednji minut i onaj minut produžetka kako ga bude bilo. U tom 1 minutu nadoknade isto što treba napomenuti je da se eliksir isto puni duplo brže. Sad, ključ svake pobede je pozitivna razmena eliksira. Na osnovu tih dobrih razmena vi napravite prednost u broju eliksira i tu prednost na kraju iskoristite za pobedu. Sada ćemo malo bolje da pojasnimo šta je pozitivna razmena eliksira. To u suštini znači da u interakciji karata koje koristimo mi i naš protivnik, mi istrošimo manje eliksira pod uslovom da nismo pretrpeli ozbiljno oštećenje na nekoj od kula. Primer 1, horda mušica 5 eliksira, strele 3 eliksira, mi smo u plusu 2 eliksira. A pazite sada ovo, musketarka košta 4 eliksira, mini peka košta 4 eliksira i vi ćete reći pa to nije pozitivna razmena eliksira. Međutim jeste, jer on mora da odgovori na tog mini peku koji će mu srušiti kulu, zato stavlja viteza koji košta 3 eliksira, tako da smo mi u plusu 3 eliksira, jer je taj vitez neupotrebljiv u napadu. Ono što je još jako bitno napomenuti je da se eliksir puni samo do 10, znači ne može više. Tako da nikad nemojte dozvoliti da vam curi eliksir.
u 90% slučajeva ne valja da curi eliksir. Recimo, jedan slučaj kada je ok da ostanete na 10 je na početku partije kada vi imate neki skup špil, a vaš protivnik jeftin špil. Pa je to ona priča koju sam pričao, da skuplji špil tek u poslednjem minutu i eventualno onoj nadoknadi ima prednost. Tad je jedino da kažem ok, stajati na 10 eliksira, pod uslovom da i protivnik stoji na 10 eliksira. Sad prelazimo na kule. Što se tiče kula, rekli smo imamo one dve, da kažem, sporedne, levu i desnu, i jednu glavnu, odnosno onu kraljevu kulu. Sad, ako malo bolje pogledamo ovu sliku, vidjet ćemo da glavna kula sporije puca, manju štetu pravi, ali zato ima mnogo više, ajde ovo ću nazvati životni poeni, mnogo više životnih poena od ovih sporednih i znači mnogo je teže srušiti nju nego ove sporedne. Na početku partije glavna kula spava, odnosno ne učestvuje u odbrani, međutim moguće je aktivirati na dva načina. Prvi način, ako srušimo sporednu kulu, automatski se aktivira glavna, to možete vidjeti sad kako izgleda, dok je drugi način da je napadnemo bez obzira na to da li smo srušili sporednu kulu ili ne. Evo, sad imate sjajan primjer ovdje da vidite koliko je bitno kad je glavna kula aktivirana, koliko pomažu u odbrani. U suštini, treba koristiti kule kao dodatnu odbranu, što znači da se treba boriti na svojoj polovini, odnosno treba da težimo da borbu prenesemo na našu polovinu. To je pod 1. Pod 2. Treba da privlačimo protivničke trupe na sredinu, da uključimo i drugu kulu u odbranu. I pod 3. Treba težiti na početku partije da aktiviramo glavnu kulu kako bi sve tri kule učestvovale u odbrani. I sad za kraj sam ostavio jednu veoma bitnu stvar koju morate da znate ako hoćete da postanete bolji. A to je da koristite kulu kao resurs. Šta to znači? Evo imate ovdje savršen primjer toga. Znači, on je bacio tu jednu karticu koja pravi veliku štetu na kulama, ali ja sam nju pustio, nisam je branio. Zašto? U datom trenutku to uopšte nije bila bitna kula, nije bila ugrožena kao što je bila ova levo. Tako da je on tu samo bacio 4 eliksira i meni omogućio da odbranim drugu stranu koja je bila ugroženija i tako odnesem pobedu. Znači, nemojte se plašiti nekada da primite štetu. To procena naravno dolazi sa iskustvom. A sada prelazimo na karte. Dok vam budem nešto pričao o kartama, pustit ću vam za sada jedini poraz na mom novootvorenom profilu, da vam pokažem da je potpuno normalno izgubiti, posebno kad naletite na protivnika koji ima veći nivoje karata od vas. Pošto za karte ima dosta da se priča, danas ćemo pričati o dve stvari. Prva je rotacija, a druga neke neophodne informacije za početne borbe, pošto je video već odmakao. Što se tiče rotacije, krenut ćemo od toga. Znači, špil sa kojim vi ulazite u bitku ima 8 karata. Vi u početnoj ruci, znači kad počinje partija, imate 4 karte na raspolaganju da bacite. Svaki put su druge 4 karte, znači nema pravila. Znači one su svaki put na drugi način izmešane, svih 8 karata. Sad, ove 4 o kojima pričam se nalaze iznad eliksir šipke, a levo od eliksir šipke se nalazi sljedeća karta koja vam dolazi kada bacite jednu od ovih. Početna ruka i prvi potez, posebno na naprednijem nivou, dosta mogu da reše partiju, dosta puta mogu da reše partiju. Tako da treba biti pažljiv kako sa odabirom karata za špil, tako i sa prvim potezom koji pravimo. Početni potez, inače, po pravilu nekom, uvek treba da bude pasivan. Znači, trupa se postavlja iza kule, znači da bude što bliža glavnoj kuli. Zašto? Zato što gledamo da se borimo na našoj polovini, sva ona pravila važi dalje. I da ta trupa bude što jeftinija. Zašto? Zato što nam ostaje i dalje mnogo eliksira za odbranu ako, na primjer, protivnik napadne na drugu stranu. Sad, kako funkcioniše rotacija? Znači, kao što sam rekao, imamo 8 karata. 4 karte su nam u jednom trenutku na raspolaganju. Mi kad bacimo kartu, ona ide na kraj našeg špila. Izlazi sljedeća. I tako stalno. Što znači da mi kad bacimo kartu, ono što je jako bitno i što treba da se uoči, mi kad bacimo neku kartu, treba da bacimo 4 druge karte
da bi nam opet ona prvobitna koju smo bacili došla u ruku. To je jako bitno, to brojanje karata, posebno na visokom nivou. Treba da budete svesni toga, pa polako da ulazite u tu priču. Sad, nekad ćete zbog loše rotacije na početku pretrpeti neku veću štetu na kuli, međutim, popravljanjem rotacije imat ćete mogućnost na kraju da pobedite. Popravljanje rotacije je neka priča za sebe koja je jako bitna, ali ona je malo, da kažem, naprednija, tako da ću o njoj pričati nekom drugom prilikom. Sada prelazimo na neophodne informacije za početne borbe. Ove informacije su za one koji tek počinju da igraju ili za one koji su počeli, ali su već na početku stali i teško im ide. Ono što bih prvo rekao je, ono što će sama igra da vam pokaže na samom početku je da karte mogu da se unapređuju, platite neki određeni broj novčića i njihovim unapređivanjem podižete nivo glavne kule, što je jako bitno. Ta glavna kula, kad je veći nivo, ima veću štetu, sporedne kule imaju veću štetu, imaju više životnih poena, znači teže ih je srušiti. Sad, ono što isto za početnike prvo treba da kažem još, je da se magije, u ovom slučaju imamo samo meteor i strele na početku, mogu da se bace bilo gde na mapi. Znači, vojska se baca na našoj polovini, a magije mogu da se bace bilo gde. I morate da vodite računa da ne aktivirate glavnu kulu kada bacate te magije. Sad, druga bitna stvar je da, kada srušite jednu sporednu kulu, možete da postavljate vojsku na polovini protivnika na tom delu gde ste srušili kulu. Znači, sa te strane gde je kula srušena. To ćete verovatno i videti u nekim od mojih partija, sigurno ćete videti, tako da vas to ne začudi. Sad, treće, kako treba da izgleda napad ovako na samom početku kad ste ograničeni sa kartama? Znači, imamo dve karte koje treba da budu u prvom borbovnom redu, znači napred, to su džin i vitez. Zašto? Zato što oni imaju mnogo životnih poena sami po sebi, tako su napravljeni, dok su ostale jedinice dosta slabije po tom pitanju i one treba da stoje iza i da pružaju podršku ovima napred. Znači, to je osnovni koncept napada. Na početku se tako napada, naravno što ima više karata kasnije, to je sve više i više raznih opcija za napad, ali ovo je, pričamo, znači, za sam početak. Sad, neke ostale informacije koje sam možda propustio da kažem, ću vam reći tokom partije, to jest napisat ću vam kada neko odigra loš potez, zašto je to loše, da možete otprilike da steknete osjećaj kako treba igrati.
I ljudi, to bi bilo to što se tiče prvog klipa. Nadam se da vam se dopada. Pišite mi dole u komentarima kakvi su vaši utisci, da li sam sve lepo rekao, da li sam nešto zaboravio, da li sam nešto pogrešio. A ako vam se ovaj video dopao, ako ste našli nešto korisno, ako vam pomoglo, šta čekate, zapratite me.